Novu 2022. godinu Piroćanci, ali i gosti iz drugih gradova koji će praznike provesti u Pirotu mogu dočekati na centralnom gradskom trgu uz poznati pirotski bend, Vesko i Kuriri, kuvano vino i čaj i vatromet. Program počinje u 23 sata i trajaće do 1 sat posle ponoći. Zbog epidemije koronavirusa organizacija novogodišnje noći je u manjem obimu, zato smo se odlučili za domaće izvođače, kaže direktor Doma kulture Miško Ćirić, dodajući da je i mnogo manje para utrošeno za organizaciju dočeka nego ranijih godina. Mi smo možda malo duže čekali da vidimo da li ćemo organizovati novu godinu ili nećemo. Zaista nismo znali kakva će situacija biti. Na kraju smo se odlučili da ipak organizujemo novu godinu. Naravno, uvek tu postoje, kad je organizacija nove godine u pitanju, uvek postoje neke priče da li da se organizuje ili da ta sredstva idu u humanitarne svrhe i tako dalje. Mi smo zbog toga ove godine se i odlučili između ostalog da to budu naše snage, kao što sam najavio, znači bit će, kao što ste vi rekli, bit će Vesko i Kuriri, bit će vatromet u 12 sati, bit će kuvano vino i čaj i mislim da će naši sugrađani koji dođu na trg, koji nemaju gde da izađu, neka dođu na trg, imaće jedno dva sata dobre svirke, u pitanju će biti, sviraće se zabavna muzika, naša popularna zabavna muzika. Prošle nedelje Dom kulture je organizovao humanitarni koncert. Predstavili su se svi izvođački ansambli i dečiji i najstariji, a premijeran nastup pred domaćom publikom imala je etnogrupa Gugutke. Tada je prikupljeno oko 120.000 dinara. I sala je zaista bila više nego puna. Skupili smo nekih 120.000 dinara, to smo podelili na tri dela. Tri osobe kojima je pomoć potrebna. Mi smo u saradnji sa ljudima iz gradske uprave smo videli ko je uputio dopis i kome su sredstva potrebna, tako da smo deo tih sredstava, znači, prosledili na licima kojima je to potrebno. Naravno, nisu to sva sredstva koja su njima potrebna, apeli svima, naravno, dajte da pomažemo pogotovo maloj deci, pa naravno i onim starijima, ali da što više gledamo da budemo i humani i da jednostavno da pomognemo onima kojima je to potrebno. Ćirić apeluje na građane da manje koriste pirotehnička sredstva tokom dočeka, a bolje, kaže, umjesto kupovine petardi i topovskih udara, poslati SMS poruku u humanitarne svrhe.